Možda se neki sećaju, ja mislim sigurno se sećate afere aflatoksin koja je uzdrmala našu javnost pre 9 godina. Ja sam mislila da je to nešto bilo skoro. Da, 9 godina. Tada je analizom mleka iz Srbije utvrđeno da sadržaj opasnog aflatoksina prelazi 0,5 mikrograma po kilogramu i tad smo se svi pitali šta to uopšte znači. Neki uzorci su imali čak i 1,2 po litru i tada i danas je evropska granica za prisustvo ovog toksina u mleku 0,05. Najnovija vest u prisustvu aflatoksina u našem jogurtu nas je ponovo zabrinula. Naime, jogurt jednog proizvođača iz Srbije povučen je iz prodaje u Severnoj Makedoniji zbog nedozvoljene količine aflatoksina. Ujedno je Srbija za godinu dana odložila pravilnik kojim je trebalo da smanji nivo istog na evropsku granicu. U ovoj temi danas razgovaramo sa Dejanom Trajkovićem, on je proizvođač mleka, a sa nama je i Goran Bekavac sa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada. On je na video vezi. Dobar dan! Hvala vam. Hvala vam što ste sa nama. Dene, dobar dan. Mi smo se sretali na temu mleka i položaja vaših kolega, ali evo, 10 godina, sad smo malo časkali privatno, ja sam mislila da nešto skoro je bilo 9. Da, 9 godina. Ajde da kažemo tu negde decenija. Zapravo ovo nije bila naša tema, nije bila tema uopšte, ali to znači da nije bilo aflatoksina ili se prosto o tome nije pričalo? Pa mi smo područje gde se javlja aflatoksin kad je sušna godina. I uglavnom je prisutan, tako je podnevlje. Gde se javlja? Na žitaricama. Mislim, aflatoksina imate i na kikirikiju, i na orašastim plodovima, i na žitaricama. Mislim, nema gde nije prisutan generalno. Dobro. Ne samo aflatoksin, nego i ohratoksin i još neki drugi toksini. Međutim, jeste, pre jedno 10 godina je bila ta afera. Mislim, to je klasično bila situacija kada je država prepisala zakon Evropske unije, a nisu uopšte razmišljali o tome. I onda se svelo sa 0,5 na 0,05% mikrograma mikotoksina u mleku. I dešava se situacija da se odjednom digu alarmi, da su strašni tada bili naslovi, svašta se pisalo. Pa jesu, zato što kad vidite, pa da, ali kad vidite da je u evropskim zemljama 0,05, a kod nas je 0,5 ili 1,5, onda pomislite, pa zašto? Da, ona je pomisli ko ne zna. Tako je. I drugo, vama neka istraživanja i pokazuju da su ovo jako opasni toksini, je li tako? Da su u stvari kancerogeni. Ja koliko znam i koliko sam čitao da ne postoji, rađeno je na životinjama, ali da nikada nije utvrđeno da je ta količina aflatoksina ikada uticala na čoveka. Evo, sad ćemo da čujemo od Gorana Bekavca da nam kaže da sa instituta. Evo, sve što imate na ovu temu, gde se on nalazi i da li je dokazano kancerogeno dejstvo aflatoksina? Pa vidite, ja mislim da smo mi 2012. godine napravili paniku, po meni potpuno bespotrebno, zato što aflatoksin nije nešto što se dešava samo nama. On, kao što je vaš sagovornik rekao, se dešava u svim onim zemljama gde imamo semiaridnu klimu i ako gledamo nekako regionalno, najveći problem sa aflatoksinom imaju zemlje Azije i Afrike. S obzirom da se klima menja, jel tako, setimo se 2012. kakva je klima bila, znači to je bila ekstremno topla i ekstremno sušna godina, tada smo imali povećan sadržaj aflatoksina na zrnu kukuruza. 2022. je godina donekle slična 2012. sa nekim svojim specifičnostima i ove godine, mi smo rekli više puta, ovo jeste godina mikotoksina, zato što smo imali i ozbiljna oštećenja od insekata, a gde god insekti naprave otvor, tu se naravno naseljavaju fitopatogene gljive. Kada pričamo o aflatoksinima, naravno pričamo o gljivama iz rodu Aspergillus. Pa vidite, aflatoksin je sekundarni produkt metabolizma gljiva, a kada govorimo o gljivama koje se javljaju na kukuruzu, govorimo o fitopatogenim gljivama iz roda Aspergillus. To možda ovako malo zastrašujući izvuči samo ime, ali recimo to je rod Aspergillus. Imamo dve vrste koje su najopasnije, to je Aspergillus flavus i Aspergillus parazitikus. Oni se... Da zvuči opasno. Zvuči opasno. Oni se nalaze
svuda oko nas, jel tako, oni se redovno javljaju u proizvodnji žitarica, oni se redovno javljaju u proizvodnji kukuruza, ali godine kao što je ovakva, znači i temperature od 25 pa na gore, od 20 do 40, 42 stepena, i te kako pogoduju razvoju aspergilusa. E sada, ne mora da znači da ako mi imamo pojavu tih micelija na zrnu kukuruza, da to zrno istovremeno ima i opasne količine aflatoksina. Može da se desi, ali ne mora da znači a priori da kada imamo tu navlaku preko zrna, da mi imamo problem i sa aflatoksinima. Naravno, morala bi se uraditi analiza, ali gde god se primeti ta žučkasto zelenkasta navlaka na zrnu kukuruza, budite sigurni, to jeste aspergilus, i u svakom slučaju takvo zrno ima povećani rizik da u njemu imamo i aflatoksin. A šta, nismo konstatovali sad ovo pitanje s početka. Tako je. Jel ovo opasno, jel kancerogeno, koliko je opasno po zdravlje i po život, jel dokazano? Vidite, postoji nekoliko, da tako kažemo, grupa, odnosno više aflatoksine o kojima govorimo. Najopasniji je takozvani B1, imamo B1, B2, G1, G2 i M1 i M2 koji se nalaze u mleku, i oni jesu opasni. Za ovaj B1 se opravdano sumnja da je jedan od najopasnijih prirodnih kancerogena i mnoge studije otprilike upućuju na to. Međutim, ako gledamo sa druge strane koliko mi kao humana populacija konzumiramo kukuruz, retko da može da se desi da mi konzumiramo toliko kukuruza da možemo svoj život, odnosno zdravlje, da dovedemo u opasnost. Druga priča je recimo sa nekim afričkim i azijskim zemljama, gde se kukuruz konzumira mnogo više nego kod nas, i recimo on naravno može da izazove ozbiljnije zdravstvene probleme. Ali definitivno da. Aflatoksini jesu opasni po zdravlje. Dobro, a onda samo da vas pitam pre nego što se vratimo na našeg sagovornika u studiju. Čemu onda granice? Vi ste na početku rekli da ne znate zašto je to sad tema. Zašto su u nekim državama manje, mnogo manje nego što su kod nas, i da li se te granice odnose na taj opasni ili se odnose na bilo koji? Vidite, ja sam rekao da mi nije jasno zašto smo 2012. podigli toliku prašinu. To sam rekao iz razloga što aflatoksin na kukuruzu nije bio samo u našoj zemlji, bio je u celom regionu. Svi smo imali sličan problem. Znači, u takvim godinama nema ni jedne zemlje, ni jedne proizvodnje kukuruza ili žitarica da nije opterećena aflatoksinima. Znači, to se redovno javlja. Ali, molim vas, zbog čega smo mi, zbog čega su u svim novinama izlazili takvi naslovi, meni to uopšte nije jasno. Da li smo mi hteli sami sebe da uplašimo ili da uplašimo, ne znam, nijada ove zemlje koje su htjele da kupe kukuruz od nas, to mi nije bilo jasno. Mislim da smo prilično neodgovorno pisali o ovom fenomenu i da su mediji prosto, da li zbog, ne znam ja, njihovih nekih razloga, malo potrčali pre nego što je otprilike poljoprivredna struka rekla svoje mišljenje. Znači, ponovit ću još jednom, molim vas, ceo region je imao sličan problem, a onda kada gledate naslove u medijima, ispalo je da jedino mi imamo problem sa aflatoksinom. Dobro, a niste mi odgovorili zašto su različite granice? Zašto su različite granice? Postoji više razloga. Ako gledamo samo uslove za proizvodnju kukuruza, recimo u zapadnoj Evropi, evo recimo u Francuskoj i kod nas. Dobro. U Francuskoj imamo niže temperature, veće količine padavina, i shodno tome, shodno prirodnim uslovima za proizvodnju, tamo je pojava aspergilusa znatno manja nego kod nas. Što idemo na istok? Imamo sve više temperature, sve manje padavina, znači sve izraženije sušne uslove, i naravno to su uslovi u kojima se aspergilus češće javlja. Prema tome, zapadna Evropa može da kaže da mi imamo granicu 0,05, ali kako idete na istok, teško da može da se desi da u proizvodnju prosto postignete takav mali nivo. Znači, iz prosto prirodnih uslova koje vladaju za proizvodnju kukuruza u zapadnoj Evropi, mogu da se poštuju ove granice, kako idete na istok, to je sve teže. Pa dobro, ali mi to zvuči samo zato što mi živimo tu gde živimo i uzgajamo pšenicu tu gde je uzgajamo, moramo da se pomirimo sa toksičnim
ne mora da znači. Proizvodima. Sad mislim da će Dejan sada nam objasniti da ne mora da znači. I samo u prisustvu i evo sad konkretno ovom slučaju koji je zapravo povod za naš susret. Konkretno upućeni ste, pretpostavljam, vezano za jogurt i ulazak na tržište Severne Makedonije. Šta se konkretno dogodilo? Pa ja ću da pojasnim neke stvari. Evo, gospodin Goran je sve lepo rekao, generalno je, potpuno se slažemo, ali postoje neke stvari, uvijek se digne problem sa mlekom. To je bilo da, i ono što je bilo katastrofa pre 10 godina. Mleko je posljednje koje bi trebalo da se komentariše. Prvo, mi to rešavamo na vrlo jednostavan način koristeći mikofiksatore. Raznorazne. Znači zeolit koji vezuje toksine iz organizma. Zeolit znači dobro. I on izbacuje generalno toksine iz životinje i apsolutno povlači toksin iz čoveka, tako je. I povlači aflatoksin, tako da aflatoksin se time reguliše u mleku. Upravo ovo što je gospodin Goran rekao, svaka država ima svoje podneblje i oni tako regulišu svoje zakone. Znači, ne možemo mi imati u Holandiji isti sistem kao u Srbiji. Potpuno su različite temperature, podnevlje, vetrovi i tako dalje. Tako isto i sa ovim stvarima. A drugo, postoji još jedna stvar što rade pametne države, to je da štite svoje tržište i sa tim nekim načinima zaštićuju sami sebe, pošto je u Americi, na primjer, 0,5 dozvoljena količina aflatoksina, sa time regulišu uvoz, pošto ne mogu da krše trgovinski sporazum, nemaju pravo, onda sa nekim granicama kontrolišu uvoz prekomerni u države. Mi to radimo. Kod nas se ništa apsolutno ne radi. Kod nas uvozi ko šta hoće, izvozi ko šta hoće i radi što hoće. Dobro, ali kad vi kažete... Vi sad imate situaciju, ono što sam ja pričao u vašoj emisiji. Došli smo na tu temu, ono što sam i rekao, uvozi se enormna količina sad već mleka. I ja sam to i rekao da će uraditi država, jer oni drugačiju strategiju ni ne znaju. Oni ne znaju da proizvodnju mleka podignu u Srbiji. Oni ne znaju da naprave strategiju kako naša država da radi, nego ajmo uvezemo i to rešimo problem. Sad, ja ne znam odakle je to mleko. Možda su uvezli, pa sad izvezli, pa se desio ovaj problem sa aflatoksinom. Mislim, to je sad pitanje. Mi generalno u saradnji sa prerađivačima, pošto se to koliko toliko prerađivači kontrolišu ulaz mleka, onda mi koristimo te mikofiksatore da bi smanjili, pošto smo svesni da je bila sušta godina i sve se zna, u principu se zna da postoji aflatoksin u kukuruzu, u hrani, u žitu i tako dalje, onda mi primenjujemo u hrani. Da to mnogo nama strašnije zvuči nego vama koji ste u poslu i u svakodnevnom kontaktu. Da, to je generacijama unazad tako. Znači, to nije ništa novo, nego se sad o tome pričalo. I novinari su to 2012. napravili paniku oko toga. Generalno, to postoji. Pa da, ali morate da razumete da ja pretpostavljam da mi saznajemo neke nove stvari. U poslednjih 10-15 godina smo saznali da postoji to nešto u mleku, za što ja, recimo, nisam nikad čula do tada. Da li je meni uneta nepotrebna panika? Pa ja i dalje nisam sigurna. Evo, vi ste prvi čovek koji mi objašnjava... Jeste, ali znate li da u košticama kajsi imate cijanid? Znamo da je cijanid otrov, ali u malim količinama nije. To je slična stvar. Okej, i to mogu da razumem. Kada otrov daje benefit za prvo. Jeste, ali onda će vas neko pitati, razumem, ali je to 0,05, nije 0,5. Da, ali koliko sam ja čitao i onda kad smo imali prvu aferu, nikada nije dokazano, postoje, kažem, ovo što je rekao gospodin Goran, ima B1, B2 i to je klasifikovano. Sad, niko ne priča o tome da li je, koje je aflatoksin, da li je B1, B2, M1, M2. Pa jeste, to sam pokušala da pitam. Mi svakako to rešavamo sa tim mikotoksinima što se tiče mleka. Aha, vi ne radite tu vrstu analize da biste ustanovili koji je tip? Ja ne znam da može u Srbiji da se uradi tačna analiza. Pa Dejane, da li može? Profesore? Da li može da se uradi tačna analiza o kom tipu aflatoksina, koliko opasnom, ovo sve što ste malo čas nam? Naravno da se može uraditi. Mi smo nedavno publikovali jedan rad u jednom izuzetnom međunarodnom časopisu gde smo upravo radili mikotoksine, između ostaloga i sadržaj B1, B2 i tako dalje. Naravno da može. I ako dozvolite, molim vas, kukuruz služi kao sirovina, tako, za proizvodnju junećeg mesa, za gajanje svinja, za gajanje krava i tako dalje. Šta ćemo mi da uradimo ako uslovi spoljašnje sredine su takvi da oni favorizuju pojavu aflatoksina?
Mi se sa time moramo boriti. Kao što je vaš sagovornik rekao, mi imamo zeolit i možda još neke druge stvari koje možemo da koristimo kako bi rešili ovaj problem. Da li koristimo i u kojoj meri, ja to zaista ne znam, ja se ne bavim time, ali se iskreno nadam da sve ozbiljne farme u pripremi obroka za muzne krave upravo vode računa ovome. Dodaju zeolit i na taj način rešavaju problem mikotoksina. Pa i jel mere onda posle toga kad dodaju, jel merite pre i posle? Znate da, meri šta ste se uradili? Ulaz, javljaju, generalno prerađivači javljaju da li imate u mleku povećani količinu mikrotoksina ili ne. Znači, alarmira se u stvari kad je povećan nivo aflatoksina. Ali, kažem vam, to se radi odmah prevencijom zavisnosti od godine, jer mi znamo da je godina bila... Da, kako nam je ova? Da, godina je sušna. Da. Sušna bila. Da li to, Gorane, automatski znači da ćemo imati i povećanu količinu aflatoksina? Tačno tako. Tačno tako. Znači, u ovakvim godinama budimo gotovo sigurni da ćemo imati pojačano veću pojavu aflatoksina i shodno tome, znači, sve ozbiljne farme, svi ozbiljne proizvođači reaguju na ovaj način. Dobro, proverom i zapravo unošenjem svih ovih supstanci koje zapravo očiste kravice koje daju mleko. Da, to jel može tako? Čovjek da koristi. Da. Srbija zapravo odložila primjenu pravilnika i šta kažete, o tome smo pričali malo i prošli put. Pa mi smo, pazite da vam kažem, moj lični sad stav mogu šta da kažem. Šta to znači konkretno za vas? Pošto po meni, ne znam zašto se, ja sam vam rekao, to je bilo prepisano. Da. Apsolutno je bila resavska škola. Niko o tome nije razmišljao, nego su samo prepisivali zakon Evropske unije. A niko nije razmišljao ili ulazio, nije konsultovao struku, pa da struka kaže svoje mišljenje. I onda se došlo do toga dokle se i došlo. Jel? Opet ponavljam, svako podneblje, svaka država ima svoju regiju u kojoj je i ona ima svoje specifičnosti i probleme. To smo sad razumeli. Da. I onda po tome mora da se i kroje zakoni. I vrlo je to jednostavno. Da. Ponekad možemo neki dobar da prepišemo. Tako. Gospodine Bekavac, ono što hoću da vas pitam, jeste upućeni u ovaj slučaj vezano za tržište Severne Makedonije i izvoz jogurta sa povećanim dozama? Da, samo iz sredstava informisanja. Vidite, vaš sagovornik je dobro primetio. Pitanje je sada, znate, pošto mi nemamo dovoljno mleka, da li mi uvozimo, pa šta radimo i tako dalje. Meni je potpuno poražavajuća činjenica da mi uvozimo, recimo, mleko u prahu. Možda to treba za konditorsku industriju, ali po meni najnormalnija stvar bi bila da mi razvijamo svoju proizvodnju mleka, da mi imamo svoje muzne krave, da pripremamo recepturu na koji način ćemo hraniti muzne krave i rešavati problem. Zašto se predlaže odlaganje promene ovog praga? Verovatno iz razloga što mi ove godine imamo prilično skromnu proizvodnju kukuruza, upravo zbog suše, nekim delovima našeg proizvodnog rejona prinos je apsolutno podbacio. Šta ćemo da radimo u takvom slučaju? Znači, verujte, pa da to nije tako jednostavno. To, vidite, to nije tako jednostavna stvar. Znači, nama je do pre nekoliko godina trebalo 4,5 miliona tona na godišnjem nivou. Sada je to verovatno nešto manje. Ako smo imali oko 900.000 hektara i ako je prinos bio tu negde 3, 3,5 tone, jasno je koliko kukuruza mi imamo. Da bi rešili domaće potrebe, mi ili moramo da uvezemo kukuruz ili da koristimo ovaj kukuruz koji smo proizveli. Po meni, treba da se oslonimo na sopstvene snage, da koristimo kukuruz koji smo proizveli, ali istovremeno, ponovit ću još jednom, postoje rešenja kojima možemo nivo mikotoksina da držimo na jednoj prihvatljivoj granici. I to treba da radimo. A koliko mi mleka uvozimo? Pa u procentima. 50%, ja mislim. 50%? A koliko je to bilo pre 10 godina? Pa mnogo manje. Mi smo desetovali stočarstvo u poslednjih 10 godina. Tako da, mi smo u jednoj emisiji sad skoro i razgovarali na tu temu. Mi smo imali nekada blizu milion krava, sad smo spali na ispod 200.000. Zašto? Zbog politike koja se vodi, zbog načina kako su se pljačkala sela, ja sam o tome pričao. Jer sve je privatizovano, pušteno niz vodu. Država mora da kontroliše trgovinu mleka i proizvodnju mleka u Srbiji. Jer to nije proizvod koji može da ide na slobodno tržište. I to se nigde ne prepušta slobodnom tržištu. Jer samim time, ako vi dozvolite da strane kompanije ili bilo ko radi šta hoće, otkupljuje kako hoće, plaća kome kako hoće, vi ste došli u situaciju da su svi neprofitabilni u proizvodnju mleka, iscrpela se finansije sela,
faktički jedna mlekara, dve, tri, nebitno. U otkupu plaćali su koliko su želele mleko. Apsolutno ih nije interesovalo da su proizvođači profitabilni ili ne. I tako su isisavali pare iz Srbije, to jest iz srpskih sela. Dobro. I došli ste u situaciju da su ljudi ušli u dugove, prodavali stoku i bežali iz sela. I generalno su svi pobegli iz sela. Vi nemate, sada su vam prazna sela ko... Dobro, ali to je negde trend. Pa trend je zato što... zašto vi živite u Beogradu? Zašto neko živi negde? Jer vi morate da budete, da imate prvo uslove za život, a drugo morate da zarađujete da bi živeli. Naravno. A kako u selu kad vam sve devastirano, sve vam je na ivici faktički egzistencije i vi trebate tu da živite, svi jure... Koliko dugo se vi bavite ovim? Pa preko 25 godina. I ne odustajete? Pa pravo da vam kažem, dobro pitanje, to odustajanje se razmatra. Pazite, ja imam ipak 300 i nešto grla goveda. Nije lako odustati. Mi smo svi u nekim kreditima i u poslovima koje moramo da izdržimo. Mi smo se zato i borili da bi naš status podigli i da bi pokušali da ostanemo u ovu proizvodnju. Mnogi su odustali. Kažem vam, 50%, mi pokrivamo samo 50% tržišta Srbije. Ostalo se sve uvozi. I sada je ovo... A da li bi mogli više da proizvodite? Naravno. Mi smo Bogom dani za neke stvari ovde. Mi možemo da izvozimo, a ne da uvozimo. To je i poenta da mi zarađujemo novac, da država zarađuje novac i izvozom. Nisu Nemci glupi što kupuju ovde firme i prave firme, a mi pametni što sve prodajemo, nego je obrnuta situacija. Znate, mi smo došli u situaciju da radimo za platu kod strane kompanije, da budemo obični najamni radnici, a da nam privreda ne funkcioniše. Vi sad kad nas uništite, ko će vama diktirati cenu mleka? Kako ćete vi određivati cenu? Nećete moći nikako. Određivat će vam strane države. Pa da, mislim, ja ni ne znam ko mi je sada određuje. Kad govorimo o kvalitetu, naše mleko kvalitetno u odnosu na neke zemlje iz okruženja ili evropske zemlje? Jeste. Tu uopšte nema neke razlike. Pazite, svaki ozbiljan farmer, ovde se mnogo uložilo ko je ostao u ovom poslu, ko je ušao u kredite, kupovali su se roboti, izmuzišta. Ozbiljne mašine. Ozbiljne stvari su urađene u Srbiji što se tiče nekih većih farmi, da kažem, na severu Srbije. Vojvodine i tako dalje. E sad, što su ljudi u kreditima pa su neki propali, to je sad druga tema. Ali ovi što za sad funkcionišu proizvode kvalitetno i dobro mleko. Mi sve ovo što smo sada komentarisali vezano i za mikotoksine i za te... Mi sve to radimo unapred, predupredimo da ne dođe do problema. Mi pratimo situaciju, zna se kako se radi, recepture se rade za krave, ne radi se ništa ad hoc, sve se radi. Jel im puštate muziku? Da, naravno. Kao i za one reklame. Čak i koliko toliko mi konsultujemo sami struku, konsultujemo se kako šta da radimo ako ne znamo i tako dalje. Tako da to ko radi i to što je ostalo živo, radi na pravi način. Tako da apsolutno ništa bolje nisu. Verujte mi, ja sam ih obišao po Evropi, ništa oni nisu bolji od nas, samo su organizovani i vode računa u njihovim proizvođačima. Kod njih država i tekako vodi računa o primarnoj proizvodnji koja je glavna. Pa dobro, nije postojala dugo strategija državna. Nije nikada postojala. Pa to hoću da kažem. A možda nije došla na red. Od kako sam bio i predsednik udruženja i bavim se ovim poslom preko 20 godina, postalo je neka inicijativa još kad je bila ministarka Ivana Dulić došla tu i kao krenulo nešto da se radi. I od tad opet je to sve zamrlo i do dana današnjeg vi nemate razvoj, strategiju, proizvodnje, stočarstva, generalno poljoprivrede u Srbiji. Sve se radi od danas do sutra. Ad hoc? Da. Imamo nekoga na vezi, isto tako. Da, da vidimo. Šta mislite vi? Izvolite, pitajte, kažite. Halo? Halo? Dobar dan. Halo? Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Slobodan zove vas iz Niša. Kažite, Slobodane. Pa ja bih, evo, u vezi ovog aflatoksina, ovih otrova u mleku, pitao profesora iz Novog Sada. Od kad se, rekao ste, malo pre isto, pre nekoliko godina pojavila taj problem sa time u mleku, a kako je počelo da se proizvodi u Čurugu, u Vojvodini, neko organsko mleko, zove se Imlekovo belo organsko. Da li ta farma u Čurugu može da ima u ovom mleku otrove i ako ima, kako ga ona eliminiše, odnosno da li je stvarno ovo čisto i zdravo mleko? Hvala. Da, hvala vam. Odgovorit će vam naš sagovornik. Samo
mislim da ne treba da pričamo o konkretnim proizvođačima. Primerima. Da, vidite, mislim, to su stvari farme koja se bavi organskom proizvodnjom i mislim da sada mi ulazimo u to kako oni rešavaju neke probleme, bilo bi verovatno neozbiljno sa naše strane. Ali koji su to uslovi koje mora da zadovolji jedna organska farma? To ima mnogo uslova. Znači, vi prvo morate vaše površine na kojima gajite useve da konvertujete za organsku proizvodnju. Taj proces je trajao, koliko se sećam, 3 godine. Znači, to su ozbiljni uslovi koje jedna farma mora da zadovolji da bi bila sertifikovana kao organski proizvođač. Ali nemojmo zaboraviti jednu stvar. Ne poznaje Aspergillus granice, ne prepoznaje da li je jedna farma organska ni kompanije. Ni kompanije, naravno. Ali da li mi možemo da proizvedemo mleko ili zrno kukuruza bez aflatoksina, odnosno sa nekim prihvatljivim nivom, svakako da možemo. I složit ću se sa vašim sagovornikom, mi bi trebali da razvijamo sobstvenu proizvodnju mleka, da se oslonimo na domaće farme. I još jedno pitanje je ovako, da prosto proanaliziramo. Šta mislite, da li i države čak zapadne Evrope, koje su, sve su države zapadne Evrope imale manji ili veći problem sa sušom, sa ekstremno visokim temperaturama, kao i mi. Šta mislite, da li njihov kukuruz ove godine ima više aflatoksina nego što je to bio slučaj u prethodnim godinama? Svi će oni doći na naš nivo. Ne. Šalim se, ali ponovno sve što... Znači, svi koji su pogođeni sušom i ekstremno visokim temperaturama kao i mi, budite sigurni, imaju isti problem. To smo naučili danas i hvala vam na tom času da smo bolje razumeli ovaj problem i o čemu se radi, da ne treba toliko da paničimo i da treba da verujemo našim proizvođačima. I sa vaše strane isto tako, da ja mislim da nam je jasnije da ne moramo toliko da brinemo. Ne morate da brinete. Prvo, životinja kao životinja to profiltrira kroz svoj organizam. A drugo, dodatkom tih što smo rekli mikroapsorbera, to se rešava vrlo jednostavno. Pošto priroda je to regulisala, zeolit je prirodna ruda kamena koja apsorbuje slobodne radikale, toksine iz organizma, tako da lično i ja to koristim neki put 7 dana. Pijem i sam sebe koliko toliko počistim. Malo pročistim. Tako je. Da, ali to je apsolutno normalna stvar. Ali je i bitno, ne znam da li je to rekao naš sagovornik iz Novog Sada, mislim da da, bitno je da negde shvatimo da treba naše da čuvamo. Tako je, to je ono što je najbitnija stvar. I svi smo bili brzi da krenemo u antipriču prema našim proizvođačima mleka, a to stvarno... Trebali bi svi malo više da se pozabave. Da, i poziciju njihovu, a opet i to nešto što, Bože, područje na kome jesmo, da, i potencijale. Hvala vam mnogo. Hvala veliko. Nadam se da smo što ste bili tu. Vidimo se mi brzo ponovo na neku lepu temu koja se tiče mleka, kvaliteta i večnog pitanja kad se prestaje sa pijenjem mleka, da li postoji ta granica. Može.